Mislim da nema potrebe da u nedostatku vaše politike, pošto ste vi jedna, da kažem, politička deponija, ne stranka, i vi nemate politiku ni ideologiju. Vaša jedina ideologija je sadržana u izjavi pokojnog, ne pokojnog, pardon. Mislim da ipak treba da se držimo ovde nekog elementarno korektnog rečnika. Dakle, upravo ste nazvali stranku za koju glasa više od 2 miliona ljudi političkom deponijom. Ja mislim da treba da se stidite zbog toga. Mislim da treba da se stidite. Kad se vi budete postideli, zbog toga što mi ne čudi što stranka na čijem čelu se nalazi tajkun, nastoji da učini apsolutno sve. Ako mi dozvolite, samo da završim, pošto, mislim, ovo nema nikakvog smisla. Dakle, ja sam hteo onako na jedan jasan, vrlo slikovit način da pokažem kako izgleda kada najveća stranka u Srbiji za svog direktnog konkurenta, najjaču opozicionu stranku, stalno govori da su mafijaši, organizovana kriminalna grupa, lopovi, kancer i ljudi kojima treba psihijatar. Evo, tu je i psihijatar prisutan. Dakle, ja mislim da je to prosto neverovatno, to odslikava potrebu jedne stranke koja nema politiku, nema ideju šta da radi sa ekonomijom, šta da radi sa ovom državom, koja ide ka evropskom putu sada, ne stideći se svoje ružne prošlosti. Mislim da minimum nečega bi mogo biti, umesto da kažu, govorilo se o datumima 10 godina pa nismo uspeli, minimum pristojnosti bi bio da kažete izvinite što smo radili sve što smo radili, jer da nismo to radili mi bi već bili u Evropskoj uniji. A ja vama da se izvinim što mi nismo sproveli lustraciju, jer da jesmo sad ne bi morali da slušamo ovakve stvari.